ljudi. Pola. Pa nije pola, ali je 6 tačno ujutro. Ja se upućujem polako prema, u firma se nalazi u Rumi. Uz pomoć njih i u saradnji sa njima napravit ćemo jednu, da kažem, dobru mašinicu CNC za moje potrebe. Tako da se sad upućujem put Rume i vidjet ćete dalje što će biti tamo. A do tada, vidimo se. I evo, pošto smo stigli u firmu kod Rume, sad ćemo da izađemo i da se pozdravimo s ljudima. Vozni park. Rime Walder. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Poštovanje. Raša. Sale. Drago mi je. Bratko, drago mi je. Dobro došao. Ništa manje. Piše Rosalaš BB. Nema go navigaciji, ali ja to znate da je. Možemo lokaciju da pošaljemo. E sad, šta ste vi meni spremili danas? Ima i profile i navodnja vretena, vođice. Uglavnom, čitav asortiman proizvoda za CNC mašine. Znači, počeš od ovog, vođica, elektronike, svega. Ovog znate, ovo je poznat. On pevač. Trudim se da budem. E, ovo je sad deo što se tiče aluminijskih profila, gde i gdje se obavlja sečanje, što kaže po naručbini, sečamo profile. Jel sečete sve, baš sve profile? Da, sve profile sečemo u milimetar. Najbitnije što je, to su oni mostovi koji su novi. 10x96 profil, to je. E ljudi, to je nešto što nećete naći nigde. Da. Jer ne možete da nađete jer su ga oni smislili. Da, to je naš partner. To je za most, ovdje ide vođice HGR20, klizači, u sredinu je vreteno sa maticom. Visok čovjek, pa ne može da se vidi kuna. Znači, tu ima raznih dimenzija i plus može se seći po meru. Tako je. Šta mi zapravo sad na stolu imamo? Da. Pa evo, ovdje su znači stepper motori obični, klasični stepper motori. Nema 17-ke, imamo ove dve vrste. To su manji, malo veći su, nema 23-ke. Imamo tu tri vrste, 1,2 Nm, 2,5 i 3 Nm. Odnosno. I ovi najveći su, nema 34-ke. Da, znači to je 12 Nm, 8,5 i 4 Nm. Da, tačnije 4,5. Ovaj. Također imamo da. I drajvere su potrebne za... Da, sve, znači imamo drajvere. TB660. S ove strane su malo zbiljnije priče. Da, servo, znači motori sa kaderima. Znači njih kad prodajemo, oni idu u setu sa svojim driverima. Ovdje... Imaju kablove na sebi da, već. Kablove na sebi. Naravno imamo i kablove. Opet nema 34-ke. Da, znači ovo su nema 23-ke. Znači ovaj i ovaj, ovo su znači, ova tri su nema 34-ke. Također isto 12 Nm, 8,5 i 5. 5 i ova je 4,2. Ove nisam viđao do sada, ali to novo nešto ili? Uskoro smo dodali 5. Najbitnija stvar na jednoj mašini je... Šta gospodini? Ogradni motor. Znači imamo kilovat i po, 2,2 kilovata i 3 kilovata. Znači imamo vazdušno hlađenje i vodeno hlađenje. Imamo za njih, znači čaure. Recimo je to za ovu R20, to je kilovat i po i 2,2, imamo R20, 3 mm, 6, 8, 10. R3 zvojke također već, da. R20 petice. Uglavnom sve čaure za te ogradne glave. Imam nosače za ogradne motore, znači Fi 100,
Fi80, Fi65, pumpe za vodu, otprašivači, creva. Generalno sve što je potrebno što se tiče jednog obrednog motora. Da, sve taj komplikacije. Znači, frekventni regulator imamo raznih jačina, od 0.75 imamo kilovat. Pita, prođe mi ovdje. 2, 2, 3, sve do tamo nije. 12, 13 kilovat. Što nekad nemamo na stanju. Da, ali stiže na stanju. Non stopno stižu ture, tako da čak nešto i što ne imamo, možemo da poručimo. Tako. I evo stvari zbog, zapravo, zbog kojeg sam najviše i došao jeste most na samoj CNC mašini jednoj. Ovo je konkretno most, sada priložem vama most koji će biti na mojoj mašini. Ovo vam je samo prezentacija kako izgleda jedan, eto, sklopljen, da kažem, ne totalno, ali u prezentaciji radi sklopljen most jedne CNC mašine. Ovo je 120 1200 mm već, 1300 mm. Most ovaj za CNC mašinu, znači fabrički za HGR20 vođice. I za klizače HGH20, znači nikako ne može onaj drugi tip širi, znači fabrički za HGH20 i vođice moraju biti 20. Znači HGR20 i HGH20 klizače. Mi smo ovdje stavili, znači, vreteno 16.05 sa fabrički obrađenim krajevima, pošto samo te imamo sa fabrički obrađenim krajevima ponudi. Ostala vretena sečemo na dimenzije. Znači, to već neko mora negdje, znači, da obrađuje kod strugara. Znači, kod strugara obrađuju tako kad doće po svojoj meri. Tako je, tako, tako je. Znači, mi 16.05 imamo dosta dimenzija već sa obrađenim krajevima. Također imamo i sa neobrađenim. Ako neko da, želi da, neku veću dimenziju, mi možemo odsjeći. Tako je. Znači, obrate se strugaru i strugar im završi to. Znači, sve što vam treba, ćete mašinu 50 cm, dobijate most od 50 cm. Zaštita na radu, vidiš? Tako poštoj će.
Thank you.
Ovdje smo kod CNC-a. Vidjeli ste na Instagramu ovaj rad. To je moj prvi rad, to jest test ove mašine. Ono što niste vidjeli u klipu da je odrađeno, to je vodeno hlađenje. Cevi ispuštene. Idu ovdje u obrnu glavu. Obrnu glavu ste vidjeli, niste vidjeli ovo gore. Ako se neko pita zašto je ovaj gore deo, sad znate zašto je. Nosi kompletan ovaj deo za kablove, zato sam ga namestio. Šta još? 34 su motori. Kablovi su spakovani svi unutra. Idu ovamo. Monitor je zakačen, kao što vidite, na sam deo za od CNC-a. Upravljačka jedinica ovdje, koja komanduje mašinom. One, tu stacionirana i zakačena. Ovdje nam je stega koja drži kad radimo te materijale čvrste, a to je aluminijum i ostali metali. Ovdje smo spremili ploče, sad ćemo nešto da radimo. Spremili smo aluminijumske ploče gdje ćemo da radimo. Ovo niste vidjeli isto, stop dugme. Ono vam je za svaki slučaj obavezno da imate na mašini. Niste vidjeli kako sam radio fioku, ali evo sad vidite. Tu su mi glodala zapravo koja koristim i čaure svih profila za sama glodala. Unutra mi je tastatura koja upravlja mašinom. A ispod nje je laptop na koji pravim i crtam. Tako da, eto što se tiče toga, tu su USB, glodala i tako dalje. To je što se tiče tog dela. E sad, postoji ovaj deo dole, on ima pleksiglas. Ovo zatvorimo i dole da vidite kako to izgleda sada. Ovdje je mašina, kompletna. Frekventni regulator je ovdje namešten, to niste vidjeli u klipu. Ovo ste sve ostalo vidjeli u klipu. Kako je šta namješteno. Nema problema, nema nikakvih smetnji, sve funkcioniše kako treba. Eto, to je to. Ventilacija je namještena sa one strane, izvlači svu temperaturu. Ako ovdje greje, ali uopšte ne greje. Ali eto, za ne daj Bože, postoji ventilacija koja sve to sređuje. Eto, tako izgleda gore jedan panel LED koji osvjetljava ceo deo. Tako da ovdje vidite sve unutra kako šta stoji i funkcioniš. Mogao sam ovaj deo da izvučem napolje, ali mi nije potreban jer obranu glavu smo sredili da palimo na upravljačku jedinicu. Tako da nema potrebe da mi frekventni bude onaj deo napolje. I to je to. Jedino što još treba da odradim jeste da pustim usis, da ga izvučem po plafonu gore skroz do mašine, da bi mogao da skuplja, da ne napravimo lom i prašinu u radionici. Ovo je za odprašivač. I još jednu stvar što treba da uradim jeste vakuum ploča. Počeo sam i nisam je završio. Odradit ću vakuum ploču da postavim ovdje, da bi mogao da mi drži materijal, da ne drže stege, već vakuum. Tako da, eto, to mi ostaje da odradim. I to je to. Što se tiče CNC-a,
dimenzije CNC-a je 1000 mm puta 1600 mm. Znači 1000 puta 1600 vam je kompletna mašina. Napravljena je, ajde da ne preteram, za nekih, ovo što vidite u klipu, sat i pol vremena klipa je 15 dana bukvalno rada. Nije ceo dan konstantnog rada, ali 15 dana rada. Dole su točkovi za lakše pomeranje mašine, pošto nije laka, iskreno, ali su ujedno i nivelatori, pošto postoje, kao što vidite dole, postoji nivelator, jer se sada ne vozi na točkove. Vidite, sada stoji na samoj dvije. Taj deo je sređen, tako da nivelacija je odrađena i ona je postavljena ovdje na ovo mjesto, gdje će i da ostane, možda, možda i neće, da. Prekidači su namješteni, kao što vidite, na svakoj osi, kao što je i na ovoj ovdje. Na svakoj osi namješten prekidač za svoju nulu, a nula mu je otprilike u tom delu. To je to, podmazana, sređena, spremljena i pustit ću vam kasnije da vidite jedan rad kako ona funkcioniše. I to bi trebalo da bude to.
I evo smo na kraju jednog, da kažem, većeg projekta. Nije toliko ni veliki projekt, ali koliko je specifičan i koliko je problematičan da se zapravo izvede i odradi. Tako da, došli smo do kraja, videli ste sve kako je teko rad kompletan, tu ima nešto preskočeno, kao što je unutar ceo sistem nije kompletno snimljeno, Fioku kad sam radio također nije kompletno snimljeno, delove sa prednjim pleksiglasom, stop dugme, čak nije snimljeno ni provlačenje kablova, snimati kablove, kako provlačiš kablove kroz nosač i tako dalje, kačenje monitora i ostalo. Po meni je to ono normalno i nisam to da smaram toliko sa nekim detaljima u klip. Mašinica je, kao što sam i rekao, 160 puta 100 kompletna. I onda sam je stavio u ovom delu jer meni nekako lepše mnogo ovdje nego ovdje bi mi smetala zbog ovog. Zbog stege. Isprobao sam mašinu na drvetu, da ne pričam na medijapanu i ostalim stvarima, bitno mi je da sam isprobao u metalu, to jest u aluminijumu, gdje je ona ta preciznost koju sam ja tražio, koju nisam imao na staroj mašini, nju sam sada dobio, jer ja tamo iz nekog razloga nisam mogao da radim sitno. Ja sad mogu bukvalno da izgraviram na santimetar puta santimetar, što pre nisam mogao jer imala mnogo nekih vibracija i bilo je problem. Zapravo, nikad ja to ne bi ni radio, ali u glavi mi je bio problem zašto to da radim. Tako da sam došao do ovoga. Vidjeli ste cenu mašine, mašina i svi materijali ove mašine izašli su 2514 eura. Tu nisu ubačeni šrafovi. Imate tu sada i šrafove, ruke, koliko ko naplaćuje rad jedne mašine da napravi i tako dalje. Šta još nije ubačeno u tom? Nisu ubačeni mikroprekidači ili ti se prekidači za nultu poziciju ili za krajeve. Kažete još nekih stotinak eura, 150 da je preko tih 2514, ili zadnje 2714. Plus ruke koliko bi ko naplatio da se odradi. Ne znam, iskreno ne znam ni koliko se naplaćuju, ni da li je to preterana cena ili nije. Naravno da vi možete da sačuvate dosta novca, ovdje je najviše novca otišlo na konstruktivne profile. Najviše novca otišlo na aluminijum, te cena tolika. Znači tu kad bi izbacili sad nekih konstruktivni profil i izađe nekih od 800 do 1000 eura, vama ovakva mašina trebala bi da izađe 1500 eura, 1400-500 eura. Da radite, da ste dobar varioc, što ja nisam, naravno, da možete da varite 1x1 i bukvalno mikron, što ja naravno nisam i nisam smeo da se upustim u to, ponovo, da napravim neko sranje. Pa sam se odlučio za konstruktivne profile, što je naravno skupo, oni su skupi i onda izađe ovako. Naravno, možete da radite sa manjim profilima, ja sam radio 60x60, 60x120, što naravno skupo je, sad svi tanji profili su vam i donekle i problematični. Mašina je fiksna, da kažem fiksna, mašina je stabilna do zla boga, nema vibracije, nema oscilacija, ništa, bukvalno ništa. Kako sam isprobao što se tiče aluminijuma i ovih glodala što sam odradio, ja sam zadovoljan i to mi je najbitnije da sam ja zadovoljan. Meni mašina neće služiti, ljudi, da ja sada ne znam šta pravim tu sa njom. Meni je bio izazov napraviti je. S jedne strane, s druge strane, htio sam da pokažem da ja kao laik, ja sam laik, ja sam 2020. na 2021. prvi put došao u dodir sa nečim što se zove CNC.
I od tada do sada sam studirao, jurio, informativno tražio, lutao, googlao i tako dalje, dok nisam skontao da mogu. Tako da ovo je samo jedno, jedan vetar u leđa sve vas koji želite da imate ne ovoliku mašinu. 50 puta 50 radni prostor za neke ljude koji mogu sa tom mašinom da naprave novca je super. Jer ovde konkretno sada, čemu, zašto napraviti mašinu? Da bi vam donao neki sutra novac. Zato je i pretežno trebali ljudi da radi. Ne kao ja da je imao ovde u radionici i bez veze da mu stoji za neki rad ako nešto odradi s njom. Prvo da isplati sebe, pa posle da počne da zarađuje za vlasnika, to jest čovjeka koji je to uložio i napravio. Hiljade stvari ima koje možete da radite sa CNC-om i da zaradite. Tako da, ko želi, imate sve informacije tamo koliko je šta koštalo. Imate firmu za koju ja mogu da kažem komotno da je broj 1. Sve što mi je trebalo za ovu mašinu, kod njih sam kupio. Neke sam stvari kupio, neke sam stvari dobio, uradili smo tu neku reklamu i za njih. Ujedno su oni pomogli da se meni ostvari ova želja koju sam imao. Tako da smo pomogli uzajemno jedni drugim. Valder, firma koja je nije u Rumi, tačno pored Rume, za Rumu skrećete desno, za njih levo, a do duše nema potrebe ni dijete kod njih, jer su oni online prodaja i sve što rade prodaju online. S tim da ljudi koji žele, sada ne zna šta hoće, ali može da ide, odete kod njih i slobodno se dogovorite za sve što vam treba. Napravit ćemo jednu mašinu 50x50, s tim da to će biti izazov, napravit ćemo mašinicu koja će minimalno da košta. Znači 50x50 cm radnog prostora, gledat ćemo da je napravimo minimalno koliko je para potrebno za jednu takvu mašinicu, a da može da završava posao i zaradi vlasniku novac, što je i normalna stvar. Tako da ćemo to, Bože zdravlja, uskoro da krenemo i realizujemo još jedan projekt, a to će biti minimalno potrošenog novca za jednu mašinicu. Za sada je ovako, uskoro mi stiže još jedna mašina, to je CNC, to je CO2 laser. Ovaj prostor pored CNC-a je namenjen za nju, vidjet ćete i kako je radionica preuređena, kad se završi ovaj deo za kamere, gdje ću ja da snimam. Sad ćemo raditi i manje projekte, ne samo ovako veliko i dugotrajno, zapravo mnogo vremena je pojedeno i provedeno da se ovo napravi. Sad ćemo raditi i neke manje projekte, projekte za svačiju radionicu, tako da svako nešto može eto sebi u kući, u dvorištu da napravi zajedno sa mnom. Još jednu stvar imam da pomenem, pogledajte njihov sajt, u deskripciji imate dole sajt. Website www.valder.rs. Zašto je klip, trebao je klip da izađe još u januaru, čekali smo da završe sajt i da onda lepo izbacimo klip kad i sajt izađe, da imate i da pogledate tamo sve što vas interesuje, oni su na sajtu izbacili i imate detaljne opise svakog dela koji oni izbace u prodaju. Da vam pomenem, oni su online prodaja, možete otići kod njih na adresu, ali su pretežno online prodaje i sve što naručite u roku jednog ili dva dana stiže vam na kućnu adresu. Pričam za manje stvari, ako hoćete sad napravite mašinu 3 metra sa 2 metra, naravno ćete otići kod njih sa profile, jer da vam stigne kući koštali bi koliko i profili, ja mislim. To je to, pozdravljam vas, hvala vam puno na podršci još jedan put velikoj. Ja se odjavljujem, klip, nadam se da ste odgledali kompletan. Kome se svideo, neka lajkuje, ko želi konstruktivno, neka napiše komentar. Izvinjavam se ljudima, mašincima, elektroničarima i svima ostalima koji znaju bolje da odrade od ovoga što sam ja odradio, kompletno napravljena mašina. Prošlo sam bio kupio konstrukciju, ostale stvari pokupovo i tako dalje. U ovoj mašini sam uložio 100% sebe i ovo je prva mašina napravljena ručno
od strane mene. Tako da ne zamerite profesionalci koji radite ovo profesionalno i dugo godina unazad. Neke stvari sam možda propustio, neke stvari, kao što je zupčasta letvalo, zupčastu letvu sam iz početka okrenuo, zubi su bili na gore i normalno kad bi Raša, je to kad sam sliko video, njegov otac mi je to napomenuo, kaže nemoj zupčasta ti bude gore zubi jer hoće od pručine da se nakupi i napravit ćeš problem. Tako da sam zupčastu okrenuo naopako, isto tako i vodica na vretenu gore što vodi kompletno X ili C tosu, koja nosi C tosu zapravo. Čaore je izbačena bila napolje, naravno to se zamijenjeno i vraćeno je unutra kako treba da bude. To su stvari koje ja ne znam, jer ja sam potrošio, da kažem, tih na naboj do vrteno prvo i bitna stvar koja je kako navući čauru, to jest glavu na naboj do vrteno. To je bio moj problem koji nisam znao kad sam počeo da stavljam ležajevi, to jest kuglice su popadale napolje. Tako da, shvatite kako god, ja u ovome nisam 100 godina i znam. Neki će da kažu, pa što se guraš tamo gdje ti nije mjesto. Naravno sam takav i hoću da pokažem drugim ljudima da danas čovjek nema šta ne može da napravi. Pitanje samo imate li vremena, imate li novca, imate li volje. Nema čovjeka koji nešto ne može da napravi. Samo je pitanje te tri stvari. Novac, vreme i volja. Kad te tri stvari imate, naravno da možete da napravite. Eto, toliko. Svako dobro vam želim, hvala vam još jedan put i vidimo se u narednim klipovima. Sada će ih biti češće. Biće tu dosta malih projekata. Stolicu još neću da završim, zato što čekam da mi sine ideja kako da je završim, a da ne bude klasično. Pozdravljam vas, želim vam svako dobro i vidimo se u narednom klipu. Do tada. Ciao.